Dobar dan i dobrodošli u Mudrolije na motorima. Iako sam mislio da napravim neku malo dužu pauzu na YouTube-u, ipak sam rešio nešto da snimim, nešto čisto da vam pokažem, nešto što je mene oduševilo, nešto što sam kupio u Luisu u Ninbergu. Jedan mali uređaj koji mi je onako olakšao život po pitanju navigacije. Sad, hteo sam da snimim pored moje omiljene lokacije, a to je sa pogledom na stari Savski most ili stari Princ Eugen most, koga više nema, međutim više nema ni prilaska reci Savi. Tako da sad ću nađem neku lokaciju gde ću da snimim i gde želim da vam pokažem i prezentujem uređaj koji se zove Beeline Moto 2. Nešto što sam iskusio do sada, jedno 3000 km jače sa tom navigacijom. A o čemu se radi kad napravim pauzu i sednem negde, samo da nađem još gde, ali evo me do Gazele i sve je ograđeno, tako da idemo na neko drugo mesto. Možda čak i do Dunava, što bi rekli neki Zemunci, kad ih pitaju koja reka protiče kroz Beograd, kažu Dunav i ona druga. Pored one druge nema gde. Ajmo mi ka Dunavu. Nažalost, sa novobeogradske strane ni na Dunavu ni na Savi ne može se priđe. No, nije to tema. Ajde nađem neku hladovinu sa nekom vodom pa da nastavimo ovo što sam krenuo. Ne mogu da verujem. Jedina hladovina na Novom Beogradu, pored autoputa, nazovi nekim parkom. 40 stepeni, to je to. Ajmo da pričamo o uređaju. Iskreno, ispred sebe nikad nisam voleo da vidim velike navigacije, mobilni telefon. Ne, voleo sam nešto što mi je samo korisno i što mi ne skreće pažnju i što će biti onako diskretno na samom volanu. Tako da sam kupio Beeline Moto 2 navigaciju. Prave je u 3 verzije, plastična, hrom i neka platinum verzija. Može da se kupi u Luisu i direktno u Britaniji u Beeline shopovima ili online. Osnovne specifikacije ovog uređaja: prečnik 53 mm, debljina 20, težina 42 grama, ova metalna ima 60 grama, IPS TFT ekran u boji, dijagonala 1,45 inča, rezolucija 412x412 piksela, USB-C punjenje, baterija 600 Ah, kažu da trajanje do 14 sati. Moje iskustvo, pošto sam s ovim prešao, do duše, ajde, resetao se u jednom trenutku, ovde piše 2700 km, bilo je tu još jedno 500 km, znači preko 3000 km sam prešao sa ovom navigacijom i po mom nekom iskustvu skromnom, baterija traje otprilike oko 12 sati, što je sasvim dovoljno za jednodnevnu vožnju. Napuni se, idemo dalje. Da, juče prekjuče sam baš testirao, od 0 do 100% baterije treba mu nešto manje od 2 sata, sat i 45-50 minuta. Izgleda je vrlo kvalitetna, testirana sa moje strane na kišu, na vibraciju, na grebanje, na odsjaj od sunca. Nije magnet, zaključava se twist lock i to je to. Op, u džep. Tako da je vrlo praktičan način stavljanja. Postoje gomila dodataka, da li ćete staviti za neki nosač, da li ćete na korman,
na retrovizor, na bilo koju opciju, ima se kupe kao dodaci, nisu skupi, koštaju od 20 do 30 eura, kao bilo koji drugi nastavak za neki ovakav sličan uređaj. Ono što mi se najviše dopada to je da nema gomile nepotrebnih stvari. Aplikacija je besplatna, možete koristiti čak i bez uređaja. Znači, pokazuje vam sledeće skretanje, udaljenost do njega, vreme dolaska, preostale kilometre, trenutno vreme, GPS brzinu, prosečnu brzinu, ograničenje brzine i upozorenje kada prekoračite brzinu. Aplikacija Beeline radi sasvim lagano. Planiranje puta. Startujemo novu. Gde idemo? Trst. Opcija 1, opcija 2. Motorom rekli smo da obilazimo ili ne moramo, ili možemo da obilazimo autoputeve. Go. Radi. A ako želimo da idemo preko, na primer, preko Zadra, samo kliknemo na Zadar i on doda opciju. Zamenimo mesto i on nam da opciju preko Zadra. Inače, što je ono super, taj deo možemo pomeramo gde god nam odgovara i on će to da ukalkuliše. Na kraju vožnje imamo sve detalje koji su nam neophodni. Evo da nađem neku vožnju, ajde da vidimo neku malo dužu što sam imao, 151 km. Negde sam išao, ne znam ni ja šta je, kaže distanca 151 km, prosečna brzina 50 km na čas, maksimalna 92,7, vreme vožnje 3 sata 2 minuta, ukupno vreme trajanja tog dana na motoru 8 sati 21 minut, 3998 metara uspona, 3692 metra silaženja nizbrdo. Naravno, navigacija ima zvučna obaveštenja, možete da birate između bipa i nekog glasa koji vam govori na više jezika, naravno srpski nema. Skretanje, što se tiče signalizacije putem bipa, 180 metara pred sledeću radnju, raskrsnicu vas obavesti jednim bipom i jednom zasija lampica gore. Na 50 metara pred skretanje 2 puta bipne, lampica 2 puta zasija i u toku samog skretanja, ono na 0 metara, bip i još jedan odsjaj. Rekalkulacija rute kao u svim ostalim navigacijama, ukoliko negde nešto pogrešite, on vas vrlo brzo vrati na pravi put. Za planiranje i korišćenje ove navigacije neophodan je internet na telefonu. Ukoliko isplanirate put, držite se njega i ukoliko vam nestane interneta na kratko ili na duže, znači navigacija vas vodi tačno onuda kuda ste planirali, osim u slučaju ako skrenete i krenete nekim drugim putem, ne može da uradi rekalkulaciju ukoliko nema internet konekciju. I zaboravio sam da napomenem da koristi Bluetooth, ne znam tačno koju verziju, koja je low energy, tako da ne troši mnogo bateriju sa vašeg mobilnog telefona. Da li je savršen? Nije. Ali po mom mišljenju za motocikle kao što su Nakedi, klasici, oldtimeri, Vespe, Harley Davidson i Indian i ovi retro i ostali, ili neki bilo koji drugi motor koji ne želite da ugrožavate vidno polje oko sebe sa nekim ogromnim televizorima i ostalim stvarima, ovo je idealno za takvu situaciju. Super se uklapa, pogotovo sa starim motorima uz analogne obrtaljke, kilometar satove i tako dalje. Po mom mišljenju, jedna od najvećih mana je nema offline mape da downloadujete unapred pa posle da ih puštate, da ne zavisite od interneta. Koliko sam čitao po nekim forumima, čak sam im i ja pisao,
Mislim da je to jedna od njihovih budućih update-a u ovoj aplikaciji. Druga stvar, simboli za skretanje i obaveštenje gde se skreće su takvi da vam treba bukvalno 3, 4, 5 vožnji da se naviknete, da znate čemu služe tačke, čemu služe koja strelica, krug, kružni tok, koji izlazak. Sve vam lepo nacrta i liniju i obaveštenje dole i da li ste prekoračili brzinu ili niste. Tako da ništa bolje, ništa lošije od bilo koje Google Map ili neke druge navigacije po pitanju razumevanja u nekim komplikovanim kružnim tokovima sa mostovima, tunelima, brdo izlaza. Desi mi se da pogrešim i sa Google Mapom, desi mi se pogrešim i sa Beelineom, a desi mi se i da pogodim. I možda najveći kompliment ovom uređaju posle 3000 i kusur kilometra jeste da sam vozio rasterećeno, da nisam gledao u ekran, imao sam sa bipom obaveštenje, pred svako skretanje 180 metara on meni bipne, pogledam, vidim da li treba levo, desno, prestrojim se 50 metara, pred mi pokaže tačno gde je, na samoj raskrsnici me obavesti. Jednostavno nisam razmišljao ni o menijima, ni o bilo čemu, samo sam se prepustio u žitku vožnje. I moram priznati, upravo je to najveća prednost ovog uređaja. Takođe ima još jednu zanimljivu opciju gde možete neometano da vozite kuda hoćete, stavite da se snimi vožnja, ostane vam zabeležena kao GPX file, možete da izvezete i da pošaljete nekom vašem prijatelju da vozi istom rutom kojim ste vi vozili. U meniju takođe možete da vidite i stanje baterije kako telefona, tako i samog uređaja. U samom pakovanju, osim uređaja, dobija se nosač sa gumicama, USB-C kabel, kompatibilan sa hands-freeem, znači bez problema se čuje u slušalicama. Dodao bih još par stvari koje možete unapred uradite, a to je, primjera radi favorite places, stavite sva vaša favorite mesta unapred koje idete. Takođe možete da snimite rute, znači snimite rutu, tačno point kuda hoćete da idete, šta hoćete da idete i on vas vozi tim putem. I onda evo izbaci na kraju, na primjer, celu našu turu kad smo išli oldtimerima da obilazimo muzeje po srednjoj i centralnoj Evropi. To je neki moj zaključak za ovu navigaciju. Dugo sam je gledao, bila je prva verzija koja nije bila ovako dobra i to sam iskulirao. Međutim, ovu drugu verziju sam stvarno morao da kupim. I mislim da se nisam pokajao. Služit će mi kako na BMW-u, na Tomosu, na Zontesu, na sledećem motociklu koji će možda uskoro doći. Tako da, nit manje, nit lakše. I da, ja mislim da je navigacija podrška Google Mape u pozadini, ako se ne varam. I na 40 stepeni kaciga, mada sam malo spašen sa ovom flip-back kacigom, koja je fenomenalna, lagana, bez mnogo šuma za ovakvu kacigu. Znači, treba mi Maxi, ukucam Maxi, ne moram da kucam adresu ili nešto, nađem Zorana Đinđića i go.